Amosa u sinagogi u petak 21. aprila gostovao je kameni orkestar Anima Muzika iz Mađarske sa solistom, violinistom Barnabas Kelemanom. Izveli su dela Ivane Stefanović, Mendelsona i Čajkovskog. Imali smo priliku i da napravimo kraći razgovor sa slavnim violinistom koji nam je na jedan specifičan način pokazao ne samo svoj odnos prema muzici, nego i prema životu, radosti i uopšte ljubavi prema stvaralaštvu. Prvo na predivnom koncertu. Svi smo uživali. Evo, videli ste i sami po reakciji publike. Recite nam, ovo je takođe veoma specijalan trenutak za vas sa vašim orkestrom. U stvari, htela sam da kažem sa vašim kolegama, vi ste bili solista večeras. Da, mi se znamo od ranije, ljubav je obostrana, tu su i neki od mojih studenata, naravno, tako da smo mi napravili jedan dobar sklop. Poznajemo se više od jednu deceniju. Kad kažemo anima muzika nosi puno toga u sebi, pa naravno, dakle, to jeste muzika iz naše duše, ali koja ide i prema vašim dušama. To je jedna vrsta mosta između duša. To možemo nazvati kao jednu lakoću izvođenja muzike i sasvim smo se dobro osjećali večeras. Znate da sam juče dobio ćerku, mi nismo toliko imali proba, ali evo, primetili ste, potpuno smo se razumeli, imali smo dobru konekciju na sceni, 3-4 probe i evo, koncert je prošao u potpunom zadovoljstvu. Kako to objašnjavate? Gde je u suštini tajna te lakoće? Pa dobro, ipak ozbiljnije rečeno moramo reći da je škola, dakle, taj temelj koji mi nosimo sa sobom. Uzmimo to u jednom širom objašnjenju, dakle, nosimo svi iz različitih akademija, da li list akademija, da li od različitih uticaja naših velikih kompozitora, Bartok, Kodaj, Kurtag, dakle, to je taj most koji mi osjećamo danas. Dakle, ta škola je nama dala jednu veliku ili osnovu u kojoj se mi osjećamo slobodna. Dakle, sada mogu da vam objasnim zašto možemo tako lagano i da improvizujemo.
Ja sam takođe i profesor, evo nekoliko godina unazad, skoro jednu deceniju, sam u tim profesorskim vodama i tu je nekoliko od mojih studenta na sceni u anime muzika. Naravno, mi se najviše razumemo preko muzike. Dakle, ovo veče je veoma specijalno za vas. Jest. Da, nameće se i pitanje o vašom dragocenom instrumentu, violina, da. Ona datira i tekako, ima jednu jako lepu istoriju. Isti majstor je izradio violinu iza Paganinija. Perman Zukerman takođe svira na takvoj violini. Ona datira od 1742. godine. Dakle, to je na neki način jedan raritet i osjećam se naravno počastovano zato što imam priliku da upravo na svim koncertima, dakle, izvodim prekrasnu muziku na ovom instrumentu koji je itekako dragocen. Nameće se takođe pitanje da li vam ova akustika odgovara, malo jeste hladno večeras, ne smetam, evo vidite, ja mogu, dakle, muzičari mogu da se srede. Naravno, ni temperatura ne smeta violini. Dakle, evo, ja se nalazim u svim različitim mestima po svetu i uvek je najveći problem, dakle, vlažnost ili čak i toplota. Međutim, ovde, što se hladnoće tiče, mi smo u prednosti, muškarci mogu da se obuku, dok dame moraju biti u toaletama koje su sa velikim dekoltejima. Naravno, eto, to je jedan mala digresija. Takođe, mislila sam da li postoje neka potpuna priprema što se tiče čuvanja violine. Ne, nema nikakvih problema. Pazim je, čuvam i to je sasvim u redu. Evo, dakle, posle Beograda, gde idete? Dakle, evo, mi se sada sve već spremamo da se vraćamo svojim kućama, jer ja želim i da proslavim, naravno, ne samo rođenje svoje druge ćerke, nego i rođendan svoje prve, koja će napuniti 2 godine. Predavanje, porodica, vraćam se da proslavim sa njima, otići ćemo malo do Italije, ali naravno imamo plan i da se vratimo ovde i da dođem sa mojim kvartetom. Vidjet ćete, bit će to fantastično. Eto, već se radujemo, naravno i gospodin Radulović je takako zadužen, ili tako, vaše mišljenje o novosadskim muzičkim svečanostima, šta mislite o tome? Divno okruženje, divana sinagoga, šta da vam kažem? Za nas je ovogodišnji Nomus fantastično iskustvo. Ja sam došla sa kamernim orkestrom Anima Muzice koji je nastupao juče. Nažalost, kao organizator, ja sam uvek u pozadini, tako da čujem iza vrata, čujem reakcije publike, čujem probe prethodno, tako da mogu samo iz perspektive orkestra da kažem da je njima bilo predivno, da su presrećni i zahvalni su Nomusu, zahvalni su publici i zaista su otišli puna srca i s nadom da će se vratiti ponovo, tako da su savršeni utisci.